Jedna od najizdržljivijih i najelegantnijih biljaka, dracena. Bez obzira da li je dracena marginata kao zelena, ova sa svetlo-zelenim i tamno-zelenim bojom lista ili na štapu, sve dracene su izuzetno otporne. To su kao neke mini palme, ako tako mogu da kažem, elegantnog izgleda, listova uskih i baš taka vrsta lista jednostavno pravi biljku mnogo izdržljivom. Što se tiče izbora mesta, otporna je i na svetlom prostoru i tamo gde ima manje svetla, uopšte neće mnogo zalivanja. Orošavanje mnogo je više znači, da tako kažem, nego sama voda. Dracena ili ženski zmaj, u zavisnosti od saksije i veličine mogu biti biljke sa više štapova, kao što je ova u saksiji ima 3 štapa ili ova sa 1 štapom. Sve te biljke koje su otporne daju mogućnost da porastu tako veliki, kalemljene su. Upravo po tome vidite koliko je biljka otporna i koliko može uspešno i dugo da krasi prostor. Podelite drugima, budite hortikulturni, cvetni pozdrav!